de tujus filepis da se to organizuje da se zabiraju svi presedi prvo mesne sadnice sekretar planarik da se zna šta se radi u selo Kraljevo ne više garantuje životom svim građanima želim lepim životom znači da su ugrađen dom dom groblje, crkva i sve, i sve najlepše, i sve, i jas, i sve. Međutim, šta hoću da dokažem? Hoću da budem predsednik sedam mesec zajednice. Ja kad bi bio sedam mesec zajednice predsednik, ja bi bio da se odradiže. Ovo, ovo, ne smiješ ovo, sećemo u ruku, sećemo u prsti, sećemo ono, Razumeš ti to? Razumeš? Da zatvori javna kuća na ova stvar. Da se otvore zatvori, da se otvore ono privatne kuće, da se radi pošteno, da ono sve tamo, da se zna koliko je dnevnica, znači koliko prema je to, to mi se rešio mene, neko je svima televizija pevala, ovo to, sad sam izjavio nešto, da vidi koga me zakupili, mi da me imamo stvarno pošteno predsjednika, da tebi predsjednik, neka bude Stanković, bilo sam, bilo sam. Merde şampi